Videli smo, verovatno su neki od vas prepoznali insert iz filma Wall Street 2, Money Never Sleeps. Ovo apokaliptično predviđanje is gonna be the end of the world za slučaj da država nestane iza posrnulih banaka u vreme krize 2008. godine, znači na početku te krize u septembru 2008. Zvuči danas kao dečija bajka u odnosu na ono što čitamo ovih dana. Pad cene futura za američku naftu ispod $0 prošle nedelje, procene pada GDP-a od 5 do 15% za brojne ekonomije širom sveta. Koliko su te apokaliptična predviđanja realna, kako gledate na to? Sa nama je danas Mihajlo Vesović, zamenik predsednika Privredne komore Srbije. Mihajlo, video si, pretpostavljam, filmski uvod, kako tebi zvuče katastrofična predviđanja kretanja svetske ekonomije ukoliko dođe do drugog talasa pandemije na leto ili na jesen? Pa, postoji jedna dramatična razlika između situacije iz 2008. i 2009. ili te 29. i ove sada, to je da je bankarski sektor i taj finansijski sektor u suštini nije pre svega generator krize i drugo, u ovom trenutku, bar što se nas tiče, što se tiče Srbije, je prilično stabilan i može da se stavi u funkciju vraćanja normalnih privrednih aktivnosti. Ono što je činjenica je da danas najveći problem celokupne privrede jeste upravo ova nepredvidljivost, nesigurnost u to da li ćemo imati novi talas krize, da li će ovo otvaranje sada koje sledi izazvati neke nove probleme, pa zatim ponovno zatvaranje, i to je ono što u principu privredu najviše plaši u ovom trenutku. Naša očekivanja i očekivanja globalnih stručnjaka jeste da ako ne budemo imali taj drugi talas krize, da ćemo se u roku od mesec i po dana polako vratiti na nivo nekih aktivnosti, poslovnih aktivnosti od pre. To neće biti poništavanje ove krize, naprotiv, znači ostaće značajan trag. Međutim, ono što mi očekujemo u drugoj polovini godina, a pre svega u poslednje 3 meseca, zahuktavanje privrednih aktivnosti i ono što možemo da vidimo šta kažu globalni procenjivači, znači situacije da 2021. godina treba da bude godina velikog rasta i eto, mi se čvrsto verujemo u to i radimo praktično u ovom trenutku najviše baveći se tim. Ono što je s druge strane interesantno iz ovog vašeg uvoda bilo jeste da smo se i mi na trenutke osjećali kao, bar mi predstavnici privrede pred državom, mi smo se osjećali kao oni koji treba da im praktično objasne zašto su potrebna velika sredstva, zašto je situacija dramatična. Možda smo i mi podizali malo tu tenziju. Ono što je nama bilo bitno jeste bilo da država izađe sa jasnim i konkretnim programom podrške, ne samo da izađe, da ga najavi, nego i da praktično omogući sprovođenje toga u što kraćem roku. I sve poslovne asocijacije, naravno, uz Privrednu komoru Srbije su uglavnom i stale i u velikoj meri podržale i ove mere koje je vlada donela. Mi na tome mislim, svakako je dobro i ono što je do sada urađeno. Mi nećemo stati na tome jer želimo da neke od mera budu i sektorski usmerene, jer smo jasno čuli da imamo 3 sektora koje su direktno i značajno pogođena ili ti praktično devastirano zadnjih 2 meseca, putnički saobraćaj, ugostiteljstvo i turizam. To je jedan deo. Drugi deo, ono što ja mogu da kažem, ovo što je možda interesantno za sve vas koji slušate i za sve nas koji učestvujemo na ovakvoj konferenciji, jeste da smo u toku ove krize, znači od sredine marta pa eto tokom aprila, imali negde oko 1500 kompanija koje su potpuno ili delimično prekinule svoj rad i to je neki obuhvat od prilike oko 100.000 radnika. Pre svega u prerađivačkoj industriji, dominantno metalna i elektroindustrija ili ti deo proizvodnih lanaca u automobilskoj industriji, svih onih koji su deo nekih globalnih lanaca, znači došlo je do praktično zaustavljanja proizvodnje velikih proizvođača i to se direktno odrazilo na Srbiji. Naš izvoz je 70% zavistan od Evropske unije i šta se dešava sa velikim kompanijama u Evropskoj uniji i mi tu nismo mnogo mogli da utičemo na to. Dobro je što je u zadnjih 2 nedelje vraćeno oko 35.000 radnika na posao. Ja moram da kažem da se čini da od sledeće nedelje možemo da očekujemo
da to masovno vraćanje na posao bude praktično najčešća praksa u privredi i da za jedno sledećih 2 do 3 nedelje kada se uspostavi drugi mehanizmi, jer vi ne možete da imate punu proizvodnju ako nemate gradski saobraćaj, međugradski saobraćaj, ako niste uspostavili rad vrtića ili osnovnih škola do 4. razreda, i to je ono što je bitno, to će se dogoditi u sledećih 10 dana i u sledećih 2-3 nedelje mi ćemo imati praktično uslove da se nastavi normalan rad uz sve one obaveze koje će donekle poskupiti poslovanje privrednika, a to su obaveze da se pridržavaju praktično svih mera koje propisuje zdravstvo, od toga koliko radnika može da boravi u isto vreme, na koji način se vrši ventilacija, nabavku zaštitne opreme i tako dalje. To je nešto što donekle opterećuje privredu, ali je to prioritet, to će se poštovati. Mogu da kažem još jedan podatak koji je za nas dosta indikativno dobar, da je do sada imamo negde oko 850 firmi koje se nalaze u blokadi, 80% ovih blokada su u vrednosti do 100.000 dinara, taj broj se nije drastično povećao, znamo i sami kakvi smo probleme imali sa tim nenaplativim potraživanjima, globalnom nelikvidnošću privrede, znači nemamo dramatičan udar što se tiče nelikvidnosti i blokada preduzeća i to je takođe dobra vest. Ono što, evo, moja neka poruka i neki zaključci koje smo do sada izvukli iz ove situacije jeste vrlo je bitna dobra komunikacija između privrede, njihovih zastupnika, recimo Privredne komore i drugih asocijacija sa državnim organima. Čini mi se da smo uspeli u zadnjih meseci i po dana da demonstriramo kako izgleda baviti se odgovornim poslovanjem. Privreda ne samo da je donirala i u ovako teškoj situaciji pomogla mnoge aspekte, nego se i praktično restrukturirala da bi proizvodila neke proizvode koji su u ovom trenutku bitni za zdravstveno, pre svega, tržište. Zatim imali smo izuzetno dobru organizaciju trgovinskih lanaca, komunikaciju sa javnosti. Ono što je takođe bitno, pokazalo se da je veliki kvalitet domaće strukture privrede činjenica da osnovne životne namirnice u stvari su namirnice koje se nabavljaju na domaćem tržištu, dakle, i time smo pokazali izvesnu otpornost. Moram da kažem da je bankarski sektor i finansijski sektor generalno zbog svoje tekuće likvidnosti i stabilnosti u stvari na raspolaganju da podrži privredu u ovoj situaciji i da podrži aktivnosti države i programe koje praktično kroz fond za razvoj ili kroz program likvidnosti i garancijsku šemu koje Narodna banka i Ministarstvo finansija sa komercijalnim bankama dogovara. To je važno i ono što je još jednom se pokazalo dobro, a to je sve kompanije koje su svoje poslovanje digitalizovale u velikoj meri, koje su svoju komunikaciju sa javnošću, koje su svoju prodavu, trgovinsku mrežu i deo svog poslovanja prenele na taj digitalni nivo, one su se pokazale kao kompanije koje će pretrpeti ili koje su pretrpele najmanji udar u ovom trenutku, a mnoge kompanije koje su započele te procese su iskoristili ovo vreme da ubrzaju neke stvari.